Ovakvi festivali su, gospodine Maniću, prilika za ljude poput vas da se promovišu, ali i da malo više promovišu životnu sredinu i ekologiju kojom se bave. Pa tačno da i mi imamo neki festival u Nišu koji možda promoviše nečiji rad, a pogotovo ekološke dokumentarne filmove, s obzirom da su ekološki filmove, ovaj žanr što ja radim su vrlo retki pokušaj da se na neki način promoviše ne samo moj rad, nego i uopšte zaštita prirode. A pre svega, znači, priroda koja nas okružuje, jugoistočna Srbija, Stara planina, Suva planina i tako dalje, s obzirom da je priroda dosta ugrožena i tako kažemo da su ovakvi festivali prava prilika da mi pokažemo lepotu naše podneblje. A vi ste ovoga puta prikazali nešto veoma specifično. Film se beše zove Klikta i divljine, je li tako? Tačno, to je ekološki film koji sam završio 2010. godine, bilo je ovde promocija u Nišu, inače priča je o jednoj retkoj vrsti ptice, riđe mišru, koju sam pronašao 1991. godine u klisuru Senokoške reke na Staroj planini. Ptica za koju se nije znalo da postoji na teritoriji Srbije, ima latinski naziv Buteo rufinus, veoma je retka ptica, mnogi kažu da je jedna od najređih i najlepših ptica Evrope. Sam film je u stvari priča i pokušaj da se na neki način prodre, da se prouči, to jest da se pronikne u život te tajanstvene ptice, kako odgajaju te ptice svoje mlade, kako žive i tako dalje. Taj žanr koji, kažem ja, sam snimao je veoma redak u Srbiji, pošto je trebalo mnogo vremena za tako nešto, prikupljeno materijala je trajalo više godina, da rizikujete mnogo toga i izloženi ste mnogim opasnostima u divljini i tako dalje, ali sam ipak uspeo da prikupim materijala od koje sam kasnije napravio film i koji je učestvovao na mnogim festivalima. Stara planina je na neki način vaša ljubav. Koliko možete, snimajući sve na Staroj planini, a boga mi pročešljali ste, imam utisak, svaki ćošak, da utičete na svest ljudi da Staru planinu sačuvaju? Pa osnovni motiv mog rada je upravo to, kao što ste rekli, da se zaštiti na neki način priroda. Materijal koji sam prikupio zaista ima veliku vrednost, ja godinama snimam Staru planinu. Nažalost, mnogo toga što je bilo na Staroj planini je postepeno nestalo. I te video zapisi u stvari imaju antologijsku vrednost, znači jedan zapis o životu staroplaninskih goštaka nekada kako je bio. Ja sam, kažem, imao prilike da to snimam i da upoznam, ja sam rođen na tim prostorima, detinjstvo sam proveo tamo, moji preci su živjeli tamo i tako da sam prikupio zaista vredne materijale koje koristim i u svom poslu, znači u nastavi prikazujem svojim đacima i učim ih kako da štite prirodu. Ujedno ste, snimajući, i proučavali Staru planinu. Šta je to što je tamo ljudska ruka uništila i ne postoji više? Pa, nažalost, Stara planina u stvari je jedna od posljednjih oaza očuvanja prirode u Srbiji. Nažalost, i tamo je na neki način ljudska ruka, znači, po nešto uništila. Evo, recimo, primjer je biljku koju smo pronašli na Staroj planini koja se zove staroplaninski zvončić. Pronašli su je botaničari Bojan Zlatković i Vladimir Neđelović na Babinom zubu, koje sam ja kasnije uspeo i da snimim, međutim, kasnije je to uništeno sve nebrigom, znači nebrigom današnje civilizacije, nebrigom čoveka. Biljka koja je bila nepoznata za nauku, koja je tercijarne starosti, zapisana u crvenu knjigu Flore Srbije, nestala je baš zahvaljujući nebrizi današnjeg čoveka. Šta je najlepše na Staroj planini? Što vi najviše volite kada odete tamo, prošetate, potrudite se da uhvatite vašom kamerom ili fotoaparatom? Pa mislim da nigde nema toliko plavog neba, nema toliko bistrih reka i potoka, nema tako čistog vazduha. To je jedno zaista veliko bogatstvo koje treba da sačuvamo. Kao što sam rekao, nažalost, mnogo toga čovek je i uništio. Nadam se da na Staroj planini će i za buduće generacije Stara planina ipak ostati jedan kutak koji će na neki način sačuvati i da tamo ljudi često odlaze, ali znači da tu prirodu čuvaju.